Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako se zapravo rešavaju određeni integrali. Određeni integrali se rešavaju isto kao i neodređeni integrali, s tim što kada rešimo taj neodređeni integral, onda moramo još i da zamenimo granice. U ovom slučaju su naše granice 1 i 3. Dakle, taj integral radimo isto kao da je neodređen. Šta bi bilo ako bismo tražili neodređen integral od 2x dx. Pa bukvalno ova dvojka se praktično ne računa, ona će se samo prepisati, a tražimo praktično integral od x dx. Mi znamo po formuli da je to jednako x na kvadrat pola. Dakle, tu kad rešavamo ovaj integral, dvojka se prepisuje, a integral od x će biti x na kvadrat pola. I s tim što moramo da sada zamenimo i granice s obzirom da ovde imamo određeni integral, dakle granice će biti od 1 do 3. To je dalje jednako, skraćujemo dvojku i dvojku i ostaje nam da je to zapravo x na kvadrat u granicama od 1 do 3. Sad prvo ubacujemo ovu gornju granicu umesto x-a, dakle bit će da je to 3 na kvadrat, minus pa ubacujemo donju granicu, dakle donja granica je 1, umesto x bit će 1 na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, 1 na kvadrat je 1, dakle 9 minus 1 je 8. Ajmo sada da vidimo kako bi izgledala geometrijska interpretacija ovog našeg integrala koji smo našli. Znači, to bi bilo kao da u nekom koordinatnom sistemu mi uočimo ovu funkciju našu y jednako 2x, znači za nju je bitno po y, ajde možemo da je skiciramo tačke 2, 4, 6, po x tačke 1, 2 i 3 i sad trebalo bi da se spoje trojka i šestica, četvorka i dvojka, jedinica dvojka, ne znam koliko će mi sad, nije sad toliko ni bitno da ispane tačno, znači dobijamo ovako tu sliku. I šta je nama bitno? Pa nama je bitno da nađemo kolika je površina ove figure. Tu figuru ograničava za početak x osa, zatim je ograničava ova prava y jednako 2x, znači to je ovde, i ograničavaju je ove prave y jednako 1 i y jednako 3. Dakle, tu se praktično radi o tome da nađemo površinu ove figure ovde. Pa kako površina te figure može da se nađe? Pa površina te figure može da se nađe za početak tako što nađemo površinu celog ovog trougla. Ajde, ja ću da dobojim to, dakle, da nađemo prvu površinu ovog celog trougla. Šta mi tu imamo? Pa imamo da ova stranica trougla je dužine 6, pošto po y ide od 0 do 6, a ova druga da je 3. Taj trougao predstavlja polovinu tog prvougaonika, dakle taj veliki trougao će biti jednak 6, površina njegova će biti jednaka 6 puta 3 kroz 2. Dakle, množimo ovo puta ovo da bismo dobili površinu prvougaonika, odnosno celog ovog, i onda kad podelimo sa 2 dobijemo površinu ovog narandžastog trougla, skraćujemo dvojku i šesticu, ovde 1, ovde 3, dakle dobijemo da je ta površina 9. Sljedeća stvar koju želimo da uradimo jeste da od površine ovog celog trougla oduzmemo površinu ovog malog ovde truglića da bi se dobio ovaj kusur, odnosno ostatak. Šta sad imamo u tom slučaju? Pa u tom slučaju imamo da je ovo, da ima vrednost 2, ovo da ima vrednost 1, isto je tu trougao, on se dobija tako što nađemo površinu ovog prvougaonika pa podelimo sa 2. Dakle, taj mali trougao će biti jednak njegova površina 2 puta 1 pa kroz 2, skratimo dvojku i dvojku i 1 puta 1 je 1. I bukvalno samo oduzmemo od površine onog velikog trougla što smo imali narandžaste površinu ovog plavog, to će biti bukvalno 9 minus 1, a 9 minus 1 će biti jednako 8. To je upravo ova površina koju smo mi dobili. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!